Fraxa. Run me like a Hellcat. I pozdrav da došli novi klip. Danas radimo top 3 blamova. Znači nastavak na onaj prvi dio. Kaže, znači, kažu ti si Kemala kada je kralj. Mi s tem kaj smijemo, ti si kaj nenormalno. Kaj baš u pičku majte. Ljudi, znači radim danas nastavak na top 3 blama. Ljudi, prvi blam za danas se veže u kafiću. Šta mi je nešto ovdje kao da sam ga ništa. Ljudi, danas znači prvi blam veže za jedan kafić. Ili što tu znači uvijek ja, znači ja, Almin, Harbaš i Almedin, znači veliki poraz za ljude, znači ljudi su kraljevni seriji, nećemo reći sad koji kafić, znači još smo uvijek na kafu u vodu i ovdje mi jednom ovako rukom je se prepišalo, normalno Kemal mora u WC, ošao je u WC, sve to fino, sjeo je dole ljudi u WC-u, ono sjeo, što se sjeo, ušao ja u WC, i sada zatvaram pijem vrata, a muški i ženski WC jedan do drugog ljudi, jedan do drugog. Ja sad, ali to se čuje sve, ono što znači u ženskom WC što se radi čuje, znači čuje se da kap vode pa ne čuje se kada je pala. I ja ušao u WC i znači ljudi, ja zatvaram pijem vrata, čujem neko vozi na vrata od WC-a. I čujem ja ženski glas, i sad ljudi ako jedno piš, čuje se ono bak pišaš, sramote me, a te ženske sjeli sa nema, znači nećemo govoriti koje šta je. Sjede godinu oko kraj nas, znači 100 minimum do nas. I sjedim sa nama, ali nisam kontaš, nisam čuo ni koje ni šta je. I slušaj dalje. Ja prestao pišt, mi vidite ruku, bojim se upuće, ne piše neđe muški ženski, upućem djete u WC. Tiče, dite ja u manasine gaće. Upuće kendara viri, ne seri. Jo, mali, čutim u WC, ja čutrio se. Hač, sada ću posključane. Joj, mali, on nešto počeo pričati. Počeo neka pričati ovo neke seksije faze, ovo nešto kao treba mi neka bombona. Kaj mene Srbiji dole, ovo, što je ovo ljudno? Ljudi u Srbiji dole, malo ljudno već u presku, što je ovo? Kada sam ušao u Pornhub ište tuša, ne. I ja stojim, i mali kad se kreneš otvarati vrata u kojem je WC sam ja. Hvatavo, ja sam znači presikao se. Kada ti shvati kad Harbaš? Što ovaj rodi, Bog, čuti, kada me uviđao mene, što rodi, čuti, ja ga lapim još WC. Ljudi, ja i on u jednom WC-u stoji, smije se on, šta ovo ono, čudite sad vi nešto pričaju. Još ja njem rekao, mogu to sad govoriti, čuće nas. I mali kad su oni završili, ugasi se svjetla. Nema ljudi šaltera, nema opa, mi u mraku ljudi ne da bol, ko da uređa neće, ja bavali se. Mi će na njemu pipaj šalter ljuda, ja vadim telefon, lampu tražim, on pe crno po plavi. Još mi gore Bog te, da si je zastao, mene sram gore tu cure Bog te, pa ženska reče, ja sam preskuo, dobro tu da pišću, još pišću, to se piš. Amen. Ljudi, drugi blam za danas, znači veže se za bolnicu. Ljudi, ja sam ovako igrao dosta nogometi tu i odim ja na jedan termin, mislim na jedan termin, mislim da više sam na termina išao i onda odim na jedan termin od tih termina, logično. Odim na jedan termin i odim na fino odigram i izgleda da sam se nisam dobro zagrio i istegnem neki mišić u području slijepog crijeva. Sad da mi bude desna lijeva, neka jest desna lijeva, ne mogu mi šupičkeva anatomija 1. U području slijepog crijeva neki mišić tam nategnem šta ja znam i dođem na kući, ne mogu ja ispred se ljudom, boli me to nenormalno. Drži, ne daj ovo ono, idem ja onda u bolnicu, kaže ostiš kao lažanje ovu, nema veze u redu. I mi odemo kod glavnog doktora, kaže, hajmo, sad kad imaš neki pregled ovu, dobro. I mene to znači mene boli ovdje, ja sam prepravo slijepo cijevo, ali nisam toliko ni prepo, kad znam, dostigao sam na vrijeme, ne mene ništa biti sad tu, mislim, kako, kvantašta to. I šta sam ja došao dole, ljudna, kaj ček minuta pregled, ako možeš ljudi, kao izvore hlače, ja normalno uzmu ko hlače da, dok hajš, dole nisam dole pa. Jo, kaže čovjek meni, ovo je neki rešćavo, neki pregled, kaže ti mi je rašli do kraja skince. Molim, kaže do kraja ti ljudno skin gaće. Jebo majku, ja sam umro se znači, dole sine Tarzan viče, uuuu, šalim se ljudi. Uvijek sam sramom pa pričao, ne bi to. To je ozbiljno dan bio sam, ne moj treba da ja se brijem redovno, mislim, tu ne moramo. I kada čovjek mene izvrni gaće, mati me stoji vam, sve mene ljudno. Rekao doktore, moram sam mati izaći, pa kaže on može kaj nek izađe. Ljudno,
Znači, ljudi, ja sam ustao, kad sam ga uzorno, kad čovjek ljudi, koliki ti je to? Ona sestra, sine, sestra 20 godina, ima 20 godina, ima 20 godina, dobro puterci, jebem joj, puterci 20 godina, sjed. Mene je sram, ja pa uzem. Ženska gada dole maliću kendru, kad mi je kalifa da me pregledava, on ne mogu odigan se. Ne, znači, ufota trema, ja ne znam, sidmo nemam pojma, sam gotovo, nema, on se obišao, ki piramida u Gizi, ne živi ti piramidi Kistan. Nema ljudi, tako to bilo, znači, ne do Bog nikom, onda sam tamo ležao sa migrantima, haos, nikao ne mora to ne prijeti. Ljudi, treći bam za danas vezuje se za šta, nego za govna, da. Opet kajama odhojiti su za govnima, samo bakar cijeli život, je bilo ljudi, tako je to. Ljudi su govna, nisi jer. Ljudi, znači, u osnovno je bio 4-5 razred, mi ješ u Sanski most, joj. Odem u Sanski most i na bazene. I sad mi je još sve ovo fino, ja se pojel rezervotiću. I ošao, mislim došao tamo ono, i što nije bila rezerva ovdje, bio sam ovdje će koju sam došao. Ja sam imao kupaće i te ostale zebancije i ovdje fino kupam se ovo, ono, mi se skupao, osobno ono što skinemo ne kupaće i došao tamo do našeg mjesta, smijem oko nekoj livadi. Ja prožim sve hlačice da obučim nazad, naš, hlačice one suve sam došao. Nema hlačica, šta je ba ovo? Nema ljudna hlačica. Traži, ja čekam da svi pokupi naš, što ostane i moja, nema biti drugo. Nema ni da pokupa, svi nema hlačica. To ću sad bolan. Nema mojih hlačica, šta ću diti, treba u Sanski most, nije to sad otizi na 10 minuta. Treba je bilo i pesjeti koliko god. Ja, ona je zahladljiva po noći. Jebo mater, nemam hlačica. Nema tu ni trgovine, blizu neđe da se kupi. Tu su neki bazeni, sam bazen. Joj, šta ću buht? Nema šta, ja taj dan jeo neki ćevapa, neki sladleda. Ljudno, to se stomak, aj. I odem ja, fino u autobus, ništa, moram ići kupaćemo u autobus. Onda smiju se meni ljudi iz autobusa, bila je tu razreda i milion neki. Smiju se ljudi meni. Jebi ga, mene boli klinac, da ću ja u kupaćima. Ja sjedim, moj, meni to ni toliko brige. Sjedim ja u autobusu, javlja se problem. Znate, ne osjeća kad nešto hladno, ono kad idete u hladnu sobu ili nešto tako, zaboli nešto onako, grče dobijate nešto ovako. To je meni se dešlo, sad slušaj ovo, desilo se meni, boli mene stamara. Ono prekide, boli pa ne boli, malo ja plavio, ne znam, on meni nešto mene zove, nemoj me zovat nikako, ne čujem, ništa ne čujem. Došao ja sad ovako, sad iz autobusa idem do kuće ima ljudno 2 km, treba to pripešavati, a mene se to maka zvaliva. Ima tu šuma ljudna, ali do nas više sad prema tom pravcu, ne možeš dite otići u šumu sad tu, ma jebi ga. Idem na kući, imam do kuće još 700 metara možda. I ljudna, ne znam ako neko brda, osjećam ja gotovo je, ljudno gotovo je, ima ljudno gotovo, ja u njega moram, znači, pustiti. Gotovo ja ću prvi to biti dobro. Ja u onim kupaćima idem ja, ako što jedan kolega tamo, ako bude ovako veliki podaljena za tebe, ide ovako tamo u drugom pravcu, ja idem ovamo desno. Čulo se ono, ja sam osjetio samo vruće, znači kroz noge, znate kako kupaći kratko, samo kroz noge sam osjetio nešto vruće, tako ljudno, to je tu. Meni je odmah lakše, a vidim crno se proteže po nogama. Onda je mene bilo sram, smije se onaj, jebi ga ljudno, šta je, usro se. Sve je to dobro, idem ja, ljudi su mi kupaće usrali, a nakon idem ono žvače, sve, kruht. Idem ja iz neku stranu, evo jedan ba došao ja do neke strane, blizu sad kući našao ono, upet mene stomak, mogu ja, duše, usro sam se to. Došao je jedna strana, ja skidam gaće, znači na 7 puta, 12 sati noći, idite mi našu kastu kući. 12 sati noći, ja na 7 puta, put, kuće, tu kuće. Ja skidam gaće, sedem ljudi na 7 puta, krute, rodimo. Znači, mene nije bilo briga za srami, ništa, ja bježim kući, sam usiran, mat viće šta si jeo, ko te tuko, pa te zaboli stava, ništa, mat ne pitaj. Rekao, nikad više, znači, kupač idem go idem, znači, gaće nek ću hendrevi ili, briga me. Prije ovoga klip, radimo u gradu, znači neki video, možete izaći prije ovoga, poslije ne znam, nisi siguran, radimo u gradu jedan klip, ja i kolega, znači, pravit ćete sve, uglavnom, ljudi, malo sad radimo ovaj video ovako više ko vlogove i te zjebancije, malo gaming ćemo ostaviti za neko vrijeme, izaće i gaming, polako ljudi, između ovih klipova malo da GTA, PUBG, ali polako, gaming ćemo isto bacivati, naravno, to mi najviše i volim raditi, ali
volim ovako da se ljudi više nasmiju, eto, tako tu. Ljudi, ako vam se svidio klip, ostavite like, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo do idućeg klipa. Da, velik pozdrav.